Da našteluješ. Pa ja mislim da ću mi zakačiti na ručak i na večer. Hej! Šta je s avionom? Jesi vidjela sam? Ne možete letiti. Što? Koga je pokvario? Tata, ja šta? Čekaj, nemoj iti u zemlju, jebo majku, pa tek... A, kopa djedu. Da kopa zim da nađu kotku djevara. Moje kuće. Bolje je tamo na betonu. Pa jesi kad padne na betonu da ga samo može odneseš. Ja. Ne može. Kako sada te naštelim kad si letao u Soči? Kako sam letao iznad kreveta, sam se letao. Zato ne može na travu, zakaču se. Saro. Saro, kakve se to zove tvoje lutke? Šta sam ti dobila za Božić? Ujebo, majko, terorist.